ljudi. Da li verujete u to da će ovim novim statutom i novim zakonskim rješenjima Vojvodina dobiti taj uskraćeni novac i dobijati više para nego što je to bilo do sada? Problem je u nečem drugom, zato što to pitanje ne može da zavisi od toga da li je neka vlada voljna ili nije voljna da da. Mi smo ovde čuli, potrošite pare koje vam dođu iz Beograda. Nije dala vlada Mirka Cvetkovića, nije dala vlada Ivice Dačića, vidjet ćemo da li će dati vlada Aleksandra Vučića, ali poenta je u tome što ne treba niko ništa da da, nego treba da se ovde zaradi, prvo da se obezbede uslovi da se zaradi, onda ovde da se zaradi i onda tim novcem da se upravlja onako kako smatraju izabrani predstavnici građana i građanki Vojvodine. Mi konstantno imamo tu vrstu problema i stalno imamo tu zamenu teza. Niko nama ništa ne treba da da. I ne može da se svede Vojvodina na koordinacijono telo opština na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine i ne može da se svede na pukog izvršioca onoga što neko da, nego autonomna pokrajina Vojvodina, odnosno Skupština autonomne pokrajine Vojvodine mora da kreira politiku, iako Ustavni sud misli drugačije, znači upravo mora da kreira politiku za teritoriju autonomne pokrajine Vojvodine u onim oblastima koje će Ustavu biti definisane kao oblasti kojima se bavi autonomna pokrajina Vojvodina, uvažavajući njene specifičnosti i njene specifične potrebe. Jer kada se taj princip primeni i kada se ranije taj princip primenjivao, onda smo imali varijantu da je prosečna plata u Vojvodini bila mnogo veća nego u većem delu stare Jugoslavije i tako dalje i tako dalje. Znači, ne pričamo na pamet, nego smo videli jedno rešenje, videli smo drugo rešenje. Ovo rešenje koje je bilo 90. godina je bilo katastrofa, ovo rešenje koje je posle donošenja Ustava iz 2006. nije daleko odmaklo od onog rešenja iz 90. godina. Znači, ako imamo uspešan model i ako taj model možemo da prilagodimo novim vremenima, ne slažem se da iko poziva na vraćanje na Ustav iz 74. To je Ustav druge države, drugog političkog sistema koji je zastareo i apsolutno neprimenjiv u današnjem dobu, ali imamo primere Evropske unije, imamo debelo iskustvo, debelu praksu, vidimo gde smo bili uspešni i treba samo da nam se obezbede mehanizmi. Da možemo da vodimo politiku na području autonomne pokrajine Vojvodine u oblastima koje će Ustavom biti garantovane i da možemo sami da upravljamo delom sredstava koji se ovde zaradi, a ne da čekamo da se neko smiluje da li će poštovati ili neće poštovati Ustav. Baš me interesuje kako se niko nije setio da odbrani Vojvodinu od toga što se ne poštuje, recimo, Ustav u tom segmentu. To nikom ne smeta. To što se ne prebacuje 7% godinama, to je skroz u redu. Tu se niko nije trzao i to niko nije nazvao rušenjem državnog sistema Republike Srbije, što faktički jeste. Znači, vi imate flagrantno nepoštovanje Ustava u jednom njegovom delu. Jeste tražili vi? Da li je neko tražio uopšte? Od pokrajinskih poslanika, da li je tražio? Pokrajinska skupština je, nažalost, da se Ustavni sud izjasni po tom pitanju. Nažalost, i to je kasno. I to je tek pre dve godine, to se trebalo reagovati onog momenta kad smo prvi put bili uskraćeni za taj ustavni minimum, to još jedan put naglašavam, mada se i u pokrajinskoj skupštini da čuti, a šta ćemo ako nam ostane više od 7%.